Ćao svima, ovdje je Tehnosvet. Danas otvaramo jedno zanimljivo pakovanje. Ovdje bi trebalo da bude... Šta? Ovdje bi trebalo da bude Aquabox za moj Xiaomi. Znači šta radimo, da otvorimo šta se tu nalazi, kako prodavac to zapakovao. Ovo je bilo sa AliExpress. Ovo je bio zapakovano dobro. Ovi naši drugari sa pošte, kao što se vidite, već sve to otvarali, carinarnica naplatila svoju carinu, naplatili su kako je ovaj prodavac upisao. Ovako, ovo je lepo zapakovano. Izgleda da naša carinarnica ovaj put nije htjela da otvara. Jeste, pocepali su u svakom slučaju. Svaki put ovo radi, svaki put izvadi iz celofana, znači svaki put oni to otvori. Eto vidite ovo je bilo zapakovano inače. Sad ovo bacamo sa strane. Standardno pakovanje, kad bi se ovako pogledao, može da se pomisli da je to, šta, evo čak su i oštetili malo skalperom, vidite kako su sekli. Da je bilo nešto osvetljeno, mogli su oštetiti unutra. Znači kako su oni presekli kutiju i presekli su i ovo, gledajte. Ne, ovo su napravili na carini. Znači, standardne kutije, mogu bi se pomisliti da se ovdje nalazi kamera. Znači, kamera, ali ne, ovdje se nalazi Aquabox. Samo da ga izvadimo. Sa Xiaomi, sa njihovim pakovanjem imamo stalno ove stvari, što je ovo. Nešto je tu, neko pokušao da otvori opet na turistu carinu, kao što vidite, lepo upakovano, mekano unutra. Svaka čast Xiaomi. Ovo bi trebalo da bude novi, znači Aquabox od Xiaomi sa metalnim dugmićima. Pakovanje, šta se nalazi? Ovo standardno pakovanje, najbolje ovako. Znači standardno pakovanje Aquabox i držač za njega koji će kasnije da se koristi na svim. Ne možete se izvaditi, nema veze. Vadimo samo Aquabox. Aquabox je ovako, veličine, zapakovano u folijicu. Kao što se vidite, folijicu skinemo. Ostavimo sa strane. Vidimo šta imamo još unutra. Unutra imamo ovu stvarčicu. Neće da ide. Aha, evo ga. To je za konekciju kamerice sa svim stvarima koji se tiču konekcijama za GoPro i tako dalje. Dobra kvaliteta plastika, nije sjajna, neka mat boja. Ok kvalitet. Ne bih rekao baš da je baš ekstra izgleda, ali dobro. Znači ovo ide ovamo. Zavrnemo, to vjerojatno skače kamere. Ovdje imamo uputstvo kako se sklapa. Šta se radi. Sve neki nesko. To nam ne treba. To nam isto ne treba, vraćamo se nazad. Vratili nazad, odložili. Sad uzimamo samo Aquabox, znači skinuli foliju. Otvaranje i naprotiv isto na ekranu. Ovdje je staklo. Znači što je najbitnija stvar, znači ovo je staklo napred. Nije neka plastika, znači ne bi trebalo da iskažava sliku. Sklonio makazan, to nam ne treba sad. Vidim kako se to otvara. Opa. Da znate, dosta onako čvrsto. Ovo ništa ne landara. Jako. Ne može tako lako da se skine. Sad ne vidim kako se to otvara. Uj, jebo, oj. Ovo je baš teško se otvaralo. Do sad sam s kvalitetom zadovoljan. Uzimamo našu belu kamericu. Lepotice. Stavljamo unutra. Unutra ima prostora. Znači da kamera šeta. Malo. Da vidimo kako će to funkcionisati kad zatvorimo. Naleglo je. Ništa ne šeta. Da vidimo kako se pritiskaju dugmići. Lepo izgleda.
baš lepa Aquabox. Mnogo je manje nego na onaj, ili mi se samo čini, mislim generalno meni se jako sviđa kako su napravili izradu, izrada njega baš se osjeća onako kvalitetne izrade. Uključimo Wi-Fi. Dugmići se pritiskaju dosta lagano. Evo ga Wi-Fi. Wi-Fi su mogli malo dugme ili dugme napraviti manje ili nekako ga pomeriti, pošto se ovo je dosta i ne vidi se dok se to pritiska. Sve ostalo indikatori, da uključimo snimanje da vidimo kako se to funkcioniše. Znači vidi se da je gore ovdje indikator, gore nazad indikator, ovaj gornji se ne vidi, a gornji se vidi isto probija kroz ovaj, ali to nije ništa. Ovo centrirano je baš ono knap, znači nema ništa da je pomereno, da je odšlo van, veoma kvalitetno napravljeno, jako mi se dopada. Mislim da bi trebalo zaštitu nositi za ovo staklo, ne znam kako je, da li je tu neko zaštitno staklo ili kako, ajde skinemo tu čudo. Lepo izgleda, stvarno lepo izgleda, baš žao bi bilo da ovo ispade, ovaj Aquabox, zato što nije uopšte jeftin. Nije jeftin, košta oko 23-24 dolara, 25-26, zavisno kako te nađete, na kojim rasprodajama. Ovo ćemo mi testirati u vodi prvo sa maramicom da vidim da slučajno ništa ne pušta, a poslije ćemo testirati samu kameru ispod vode. Ok, ćao. Znači kako ćemo testirati? Uzet ćemo maramicu, toalet papir, stavit ćemo unutra i zatvorit ću Aquabox, poslije ću otići da ga malo potopim. Držam ga ispod vode da vidim šta se dešava. Ok, zakopčao sam, ovdje da probam. Držat ću ga malo ispod vode. Ovako. Vidimo šta se dešava. Pritiskat ćemo dugmiće. Znači sva dugmovica se pritiska. Vidimo šta se dešava. Evo, okupali smo Aquabox. Izvadio sam ga iz vode. Obrisao peškirom. Baš mi se sviđa, baš je lepotan. Inače sam zadovoljan s ovim Xiaomi proizvodima. Da, još jedna bitna stvar. Ovdje ne može da se nokat ubaci. Znači, bukvalno, koliko to čvrsto stiska, znači ulazi u samo kućište. Koliko vidim, ne znam da li se ovo menja možda zadnji poklopac ili su oni namijenjeni kasnije možda se menja da imamo kao neki skeleton kućište koje imamo inače za GoPro. S ovim problem, znači ovo s jednom rukom je jako komplikovano otvoriti. Opa, otvorio sam ja. Znači vode unutra, samo sekund, nema kućište potpuno suvo, ova kaplica što je dospjela to je sve s polja, obrišene ruke, maramice, suva, to znači da možemo testirati našu kamericu. Ok, kamericu ćemo testirati ovako što ću ja sad to upaliti, ubacite u kućište, tamo ću da vidim da li ima distorsije na svetlu, uključi se. Evo ovako, kratki snimak ćemo da napravimo kad budemo ubacivao unutra. Opa, kako se vidi. Onda ćemo ga ugasiti. Zatvorit ćemo kućište. Opa. Lepo. I idemo na kupanje. Ok, drugar je spreman na kupanje. Ajde, kreni. Počelo snimanje, vidi se kako gore indikatori s ovih strana. Ovo radi. I kupamo. Alo, kako se čuje, snimam. Kamera dalje nastavlja da snima, sve ok. Ovo se baš lepo vidi. Baš simpatično. Gasim.
To je to.